Sabri bé, coe va bé? I ja vas escoe. Valentina. Això t'hi prens, tio? A bé, estima-me. Acaba de me prens. A bé, vtora ta žena, treta tali, četvorta tali. Ili kogu ti ti sta na kurut poprova? Ja? Šo? Ili kogu ti ti sta na kurut, na prva tri, na vtori ili na treta? Slovar, kju ti mori, za site ke stane. Sposobno... A ima za site pa na kurut? Ima, kako nema. Šo praviš tam, umori? Šo mi praviš? Pinđur ti pravim. Pinđur, e, tako, pravi, pravi. E, tako. Čekaj da ne vidat. Nemoj, nemoj da me fakiš! Če, nemoj, živo ti... Se plašam! Nemoj, nemoj, se plašam. Nemoj! Čekaj, mori! Nemoj ti baš zbukati. Čekaj, mori, čekaj. Ej, tako. Se plaša, a? Vidiš, ovo pinđur pravi. A ja sam domaćinka žena, be. Ja sam od dobro familije, ne sam od ciganke familije. Ti što si, šiptarka ili albanka? Ona, ja sam makedonka, velešanka. Ne mori, stvarno, što si ti šiptarka? Makedonka. Ili šiptarka si? Ne sam šiptarka, be. Makedonka! Ti si albanski! A be, ja sam velešanka. Kako velešanka? Da. Velešanka li si? Da. Ali se znam po krvstu što sam. Ne, ne, čekaj. Vidi ja što napravim. Evo, kuhe. Vidi ja što napravim. Papi, je pija puštu. Vidi ja što napravim.